Zdravi ljudi, zdrava nacija, zdravlje televizije. Obeležio je detinjstvo mnogih generacija. Uz njega smo učili da čitamo, zahvaljujući njemu i lepo da pišemo. Vodio nas je na putovanja diljem zemljenog šara. Otkrivali smo svet biologije, upoznavali kosmos, prošlost ljudske civilizacije i pitali se kako će izgledati budućnost čovečanstva sa svim tim tehnološkim novotarijama o kojima smo takođe čitali. Čitali smo i čitamo i stripove koji su od 1939. zaštitni znak politikinog zabavnika. Kultni časopis koji se u dahu čitao od Vardara do Triglava i dalje živi, ništa manje popularan. Zabavnik je ove godine proslavio 80. rođendan. I oni koji ne listaju zabavnikov sadržaj iz nedelje u nedelju znaju da je petak dan zabavnika. Oni koji ga vole sa nestrpljenjem čekaju jutro poslednjeg radnog dana u nedelji da kupe novi broj edukativnog i zabavnog magazina. Jedan petak u Beogradskom marketu bio je posvećen upravo zabavniku. Na način kako čitaoci zabavnika i vole. Uz pregršt primeraka časopisa za čitanje i uživanje, uz dobru muziku. Uz dobar meni sa dobrom čašom hladnog piva, kakvom bi se obradovao Hogar Strašni, a najmlađi, zabavnikovi čitaoci poletarci, uživali su u klopi koju bi i Garfield jeo, kada nema njemu omiljenih lazanja. U bašti Beogradskog marketa okupilo se više generacija poklonika zabavnika. A najveća zabava za najmlađe bila je prilika da vide kako nastaju one sjajne ilustracije po kojima je zabavnik decenijama prepoznatljiv. U pionirskim danima časopisa za sve uzraste, crteži Đorđa Lobačeva oplemenjivali su zabavnikove stranice. Danas je sjajni ilustrator Darko Grkinić jedan od onih koji priče koje čitamo čini mnogo zanimljivijim, zbog sjajnih ilustracija majstora crteža. Tajnu dobre ilustracije podelio je sa najmlađima i u crtež pretvarao njihove želje. Darko, gledamo kako se stvaraju lepi crteži, lepa umetnička dela, a sad si na usluzi najmlađima. Jeste, sad je moja najzahtevnija i moja najdrža publika, gde moram da, ne smijem da zabrljam, moram budem brz i mora svima da se dopadne. Ja sam pravo. Ne dopada se. Dobro, ajde, trudit ću se, pa valjda će do kraja večeri nešto ćemo da izvučemo da bude dobro. A šta to crtaš? Pa, Kita Konstantina. Nema Kita Konstantina, je se shvatio. Sad smo ga napravili, vidi. Reci mi, uglavnom traže da to budu životinje, da li su neki vitezovi njihove želje? Vitezovi, devojčice mi traže male konje, pa onda ove jednoroge, crtam i vile. E, dobro, crtam vile, da znaš. Onda leptiriće, razne bube, priroda i tako to. Dobro, sada crtaš po njihovim željama kad radiš zabavnik, to su obično crteži na zadate teme, dakle na neke priče. Šta te ovako inspiriše, šta voliš da radiš? Dobro, rad u zabavniku je ovako jedan svestran posao da ima različitih tema i različitih zadataka. I naši najteži zadatak je da moramo u relativno kratkom roku da to bude napisano, da bude osmišljeno i da mora bude dobro realizovano. I onda taj moment da imamo kratak rok i zahtjev da bude kvalitetno je možda najbolji posticaj za rad. Nekad uspijemo, nekad malo manje, ali trudimo se. Zabavnik traje 80 godina, dakle 28. februara bio je 80. rođendan. Kad nešto toliko dugo traje, znači da je jako dobro. Da bi nešto bilo dobro, mora da radi zaista kvalitetan tim ljudi, ljudi koji vole svoj posao. Kakva je saradnja sa kolegama, dakle, pričamo i o novinarima, ilustratorima? Pa to je već jedan dobro uhodan mehanizam koji to se dugo i radi. Ne bi, da ne radi toliko dugo, ne bi bio dobar i uspešan. A važan je taj početni entuzijazam koji mora da, kao što kad se počinjete prvi dan da radite, pa imate onako očekivanja, želje, pa možda i veće nego što treba, ali ako zadržite taj malo taj deči, malo taj stav da to mora tako i uložite puno energije, onda na kraju se to u suštini isplati uvek. Dobro, kao što je slogan zabavnik od 7 do 107 godina, mi ovde vidimo baš one najmlađe čitaoce zabavnika, dakle za njih se radi. Pa evo, ja sam sad na zadatku i sad najviše sam se sad oznojao, više nego dok sam radio pripremu za život piše drame. Kad izlazi zabavnik? Kojim danom zabavnik izlazi? Petkom.
Paskom. Bravo. A stripovi izlaze ponedeljkom. Petak je bio dan politikinog zabavnika, a zabavnik se može listati u bašti Beogradskog marketa i drugim danima. Kada se sluša dobra džez muzika, uživa u specijalitetima italijanske, španske ili iranske kuhinje. U Dorćolskoj ulici Žorža Klemansoa, u broju 19, svake večeri gosti mogu da uživaju u zanimljivom programu. Promociji dobre hrane, dobrih pića, različitih proizvoda. U bogatom kalendaru zanimljivih događaja, Beogradski market predstavlja uzbudljiv deo turističke ponude glavnog grada. Beogradski market je relativno nov prostor i nalazi se na Donjem Dorćolu i funkcionišemo na dva principa. Prvo, mi smo food market u okviru Beogradskog marketa. Svaki posetilac može dobro da jede i to iz nekoliko različitih restorana na jednom prostoru. A onda, pored toga, organizujemo veliki broj događaja, uglavnom kulturnih, muzičkih i tako dalje. Povezujemo se sa drugim festivalima, sa konferencijama i tako dalje. Tako da gledamo da uvek imamo nešto novo, nešto zanimljivo, kao što između ostalog i Dan politikinog zabavnika, jer verujemo da je važno da podsjetimo one koji su možda zaboravili koliko je zabavnik jedno divno izdanje i da naučimo mlade i decu pogotovo koliko je važno i lepo čitati. Promovišite sve ono što je dobro, što prija čulima ukusa, ali ono što oplemenjuje, upravo kao što je zabavnik. Da, upravo tako. Gledamo da imamo događaje koji promovišu dobru i kvalitetnu muziku, uglavnom autorsku. Gledamo da promovišemo događaje koji bave se nekom i vizualnom umetnošću, slikarstvom, dizajnom, tako dalje. Tako da, da, gledamo da budemo relevantni na polju umetnosti i kulturi. Vidimo da je ovo zaista sjajan interijer i otvoren prostor je jako lep, zaista divna bašta. I su vaše aktivnosti intenzivnije u ovom periodu godine kada svi volimo da budemo na polju? Pa u suštini da i ne, pošto imamo veliki unutrašnji prostor od 1000 kvadrata, mi funkcionišemo odlično i zimi, leti imamo upravo tu veliku baštu, pa onda sve naše aktivnosti su samo premeštene u baštu. Ali u suštini i leti i zimi mi imamo veliki broj aktivnosti. Događaji u Beogradskom marketu odvijaju se u kontinuitetu. Gotovo 365 dana u godini na sajtu, Facebook stranici ili Instagram profilu Beogradskog marketa lako ćete se informisati o svim događanjima u ponudi marketa i pronaći događaj za sebe. Među onima koji su došli na dan politikinog zabavnika, veče druženja i čitanja omiljenog časopisa, pronašli smo i mladog advokata Vladimira Perovića. Koliko je ovaj list značio i znači mnogima i koliko je uticao na njihovo obrazovanje i poimanje sveta, na Vladimirovom primjeru se najbolje može videti. Vladimire, tvoja vernost politikinom zabavniku traje 32 godine. Ti si malo poranio sa čitanjem, pre 7. godine si počeo da čitaš zabavnik. Da, ja sam naučio da čitam malo pre polaska u školu i od kada sam naučio da čitam, znači negde sa 6,5 godina, roditelji su mi kupili zabavnik i uz njega sam provežbao čitanje i ta vernost traje evo do sada i moja porodica ima sve brojeve u tih 32 godine. To je zaista zanimljivo čuti. Dakle, nema ni jednog broja koji nedostaje? Siguran sam da nema ni jednog broja. Desilo se možda za tih 32 godine da smo par nedelja iz nekog razloga propustili, ali ti broji su naknadno nabavljeni, tako da je sve kompletirano, složeno i čuva se. Dobro, kada već sve to znamo, znamo i da ste zaista pasionirani čitalac zabavnika i verovatno da gotovo da nema teme i oblasti koja te ne zanima kada svakog petka kupiš novi broj. Šta je ono čemu se, da kažem, prvo okreneš, koje su to priče koje te najviše zanimaju, koje oblasti naučne? Kada sam bio mlađi, uvek sam prvo gledao šta je izlazio u rubrici Život piše drame. Ali kasnije sa odrastanjem nekako su me najviše zanimale istorijske teme, teme vezane za neke avanture, putovanja, jer ja volim da putujem, a u poslednjih nekoliko godina mi je bila posebno zanimljiva tema svaka slika ima priču, jer multidisciplinarno pristupa umetnosti i razotkriva pozadinu tih remek dela poznatih slikara. Zajednica ljubitelja politikinog zabavnika je jedna specifična grupa ljudi, jako obrazovanih, jako radoznalih, može se reći, i ljudi koje politikin zabavnik na neki način edukovao. Da li ti spadaš u tu kategoriju? Da, upravo ovo što ste rekli. Znači, ja sam po prirodi veoma radoznao, što
nekada možda bude i loše, ali to je prosto moja osobina i tu radoznalost je i podsticao Politikin zabavnik, a Politikinom zabavniku mogu da zahvalim na svom opštem obrazovanju, opštem kulturi i smatram da je Politikin zabavnik doprineo da budem veoma dobro informisan o baš nekom širokom spektru tema. Dakle, ljubav prema Politikinom zabavniku u porodici Perović će i dalje biti tradicija. Tako je. Ja smatram da ako, sad ne znam da li je od 7 do 77 ili od 7 do 107, ali svakako će kod mene biti, mislim, do kraja života. U zabavnik je detinjstvo sadržajnije i lepše. U zabavnik se nauka više voli. U zabavnik se lepše piše i lepše govori. U zabavnik ostajemo deca i kada biologija pokušava da nas ubedi u suprotno. Zdravi ljudi, zdrava nacija, zdravlje televizije.